Poštovani gledalci, dobroveče. Još jedno izdanje emisije Bez kompromisa. Vi i mi bit ćemo do 20.55 svakog radnog dana i naravno i večeras. I ovog puta vas pozivam da nas kontaktirate na već poznati broj telefona 011-361-2111, da postavite pitanje ili pak da date svoje mišljenje i viđenje trenutne i geopolitičke situacije, ali i političke situacije u samoj zemlji. Vidimo da kada je reč o Kosovu i Metohiji, dole u Kosovu se dešavaju protesti, na neki način demonstracije, uvođenje i zabrana proizvoda srpskog porekla, sve to zarad sprečavanja formiranja zajednice srpskih opština. Ne samo to, svakako se postavlja pitanje kada je reč i o dešavanjima u Rusiji i Ukrajini, ali o svemu tome večeras sa mojim gostima, sa moje desne strane, Vladan Glišić, advokat i inače Narodna mreža. Dobroveče i hvala vam što ste došli. Hvala vama na pozivu. I između ostalog, Dejan Miletić, koji je upravo stigao iz Centra za proučavanje globalizacije. Dobroveče, hvala vam. Dobroveče, bolje vas našao. Evo, na samom početku, baš sam prokomentarisala i videla da, kaže, kampanja za bojkot proizvoda iz Srbije na Kosovu se, kaže, nastavlja posle bizarnih spotova na sajtu bojkot860. Zašto? To je problem ceo jednog koncepta na kome oni zasnivaju tu svoju lažnu državnost, a evo sada već prave i neku vrstu obnove Velike Albanije sa ovim u Skoplju što su radili, gde je Severna Makedonija, Crna Gora, Kosovo i Albanija napravili su neku vrstu svog balkanskog okupljanja da bi iskazali potpunu posvećenost vrednostima Evropske unije i NATO pakta. Tako da u tom smislu to liči na one tradicije Velike Albanije iz Drugog svjetskog rata, samo što je sad mnogo veće. I kad vidite u tom objedinjavanju njihovom, zna se ko je glavni narod, dok za slovenske narode tu ima mesta taman koliko je bilo i u Velikoj Albaniji. Naravno, ne mogu sad još uvek da sprovode mere i metode koje su tada sprovodili, ali u slučaju Srba na Kosovu i Metohiji oni to pokazuju. Oni tačno pokazuju kakav će njihov odnos biti i prema ostalim u toj njihovoj integraciji. Tako da problem je kad neko ima u 21. veku koncept nacionalnog ujedinjavanja tako da svi drugi moraju da budu obrisani sa tog prostora i ta vrsta radikalizacije i ta vrsta jednog potpuno isključivog odnosa prema Srbiji je nešto što je potpuno nenormalno. Mi tu imamo problem da oni svesni da već dugo su stvarili svoj san, oni su faktički skoro ujedinjeni sa Albanijom, da im to nije dovoljno da malo, kako bih rekao, da malo spuste tenziju po pitanju i Srba i Beograda, već oni neprekidno radikalno nastupaju i to dovodi do toga, to su te kampanje za bojkot robe, to su, pri čemu su oni upućeni jednostavno. Ja se izvinjam što vas prekidam, kako vam se čini, evo, hapšenje greškom policajca, mislim da baš toliko bude velika greška, da, jeste možda slovo, ali... Da. I to baš bude Srbin i bivši policajac. Pa ja sam ovde možda najstariji od svih nas u studiju i sećam se svojevremeno 80-ih godina kako je slično to bilo. Uvek neki incidenti u kojima se jedna i druga strana proglasi jednako krivom, gde to se u stvari ne kaže da je uvek situacija da Albanac se prema Srbinu ponaša tako kako se ponaša, bilo da je u službenoj uniformi, bilo da je neko koga ste streljali na ulici. I to se stalno objašnjavalo, ma ne preterujete vi Srbi, pa šta sad tu neki incidenti, osnovno zašto stalno nacionalno učitavate u to. Međutim, to su bili modeli kako se ispod radara vršila potpuna promjena etničke strukture Kosova i Metohije. Znači, to je jedan provereni model o tome kako da naterate Srbe da odozdo odu. Znači, danas su ga uhapsili greškom, sutra mogu ga uhapsiti pa kažu imamo optužnicu za koju ćemo za 6 mjeseci saznati da je greška, a dotle će čovjek biti u zatvoru. Problem je, u slučaju Ivana Teodosijevića, vidjeli ste, čovjek je dobio presudu, nije dobio još uvek ostale propratne akte, znači dobijete presudu, to je pozvanje na odsluženje kazna, još nije dobio presudu na koju je mogao se žali. Tako da je to su stvari koje čine se kao neke male greške u proceduri. Međutim, kad to sistemski radite, vi u stvari zagorčavate život ljudima koje želite da ne vidite na tom prostoru. Tako da sve to govori o tome i govori o jednoj drugoj činjenici koja će biti, ako bude bilo vremena i nekog dogovora na ovom prostoru, biti vrlo problematična za sponzore albanske, po znacima navoda, nezavisnosti. Jer su razmazili mnogo to svoje čedo i ono se ponaša histerično i više nije spremno na kompromis. I bahato i histerično i nije spremno na kompromis. Dejane, isto evo bojkot 860 dola na Kosovu proizvodi srpski, ne dolaze u obzir, to je jedan od vid njihovog
protesta zbog zajednice srpskih opština, zbog dogovora, između ostalo, kao što kaže Kurti, je izneverio očekivanja građana. Nažalost, mi vidimo jedan kontinuitet antisrpskog delovanja. Umesto da se radi na suživotu i na približavanju dva naroda, to je u kontinuitetu ili se primenjuje neko nasilje fizičko, u smislu policajaca i šta se oni rade tamo, ili procesno, u smislu ovog pravosuđa. Na kraju krajeva vidimo i smeta im i naziv srpski, grb srpski. Znamo da su neki dečaci hapšeni zbog majice sa srpskim grbom. Znači i na kraju i roba, naravno, jer to je u stvari kada vi sve vreme imate jedan narativ mržnje, izmišljenih genocida, masovnih silovanja. Znate, i to bez ikakvih problema plasirate, nikom to ne smeta, to je demokratsko društvo, za Boga. Znate, kada pogledate analize evropske situacije na Kosovu i Metohiji, kao što rade za nas i tako dalje, svaku zemlju u regionu obrađuju, vi tu nećete vidjeti, to je fenomen, to je demokratija, to je jedan super režim koji mi sve vreme samo, što nije procvetao. A u stvari iza toga stoji jad i beda jedna koja se toleriše, institucionalna beda, narativ jedan koji je stalno se gradi na neprijateljstvu, stalno na antagonizmu. To jeste dobro za kontrolu stranih faktora. Oni na taj način lakše kontrolišu i opravdavaju svoje prisustvo, velike budžete, to da mi kao ne možemo nikako da se dogovorimo, jer zato oni moraju da budu tu, pa zato mora baza, pa zato mora ne znam koliko vojnika i tako da. Ja to razumem s njih, ali zaista sam zbunjen da toliko trezvenosti nema među albanskom populacijom, da je u stanju da ipak sagleda beznađe u kome je dovedena, a vuče i srpski narod na tom prostoru. To je najveća tragedija. Evo, ovo je jedna šansa, sad ova inicijativa, da se pokaže jedna dobra volja za suživot i da se kaže, jeste, evo, Srbi zaista imaju razloga da se osjećaju ugroženim. Kada vi imate jednu Prištinu sa 40.000 na 150-200 ljudi Srba, da tamo imate, ili ne znam, Prizren na desetaka od 10.000 ili tako. Znači, to su ogromne razlike. I vi, umjesto da prikažete bar, ti Srbi ne mogu nikog tamo da ugroze i nikog nisu ni ugrožavali, ali vi i to vam smeta. I kad bi mogli i to da, sve kad bi mogli da proterate, izbacite, da koren srpstva... to je taj problem. To teško može da bude rešivo bez tog bumeranga jednog koji će se vratiti u lice. I to je najveća tragedija. Jer sadašnje srpsko rukovodstvo i država Srbija je spremna mnogo šta da uradi na tom suživotu i na radu zajedničke budućnosti, da radimo... Dobro, ali mi hoćemo suživot. Mislim, hoćemo, da. A je, naravno. Ali opet, ja mislim da i narod dole na Kosovu, običan narod, ne živi samo dole Albanci, tamo ima i Goranaca i Bošnjaka, ali narod se tu, nažalost, ne pita. Pa ne može da pita se, evo, imate terorističke i kriminalne grupacije koje niko ne sme da pipne. Pa imate 7 godina presude, izvršne presude za Visoke Dečane dole, gde je oteta zemljište tako što idu prave put, baš i briga, otimaju Srbima zemljište za baze i tako dalje. Govorim, znači... Kažeš, malo pre pričaš, navodiš, razumeš interese Evrope, interese Amerike. Gde je onda tu, ne interes, nego sagledavanje realne slike, da se oni dole bahato ponašaju i da jednostavno nemaju kontrolu. Njih niko ne kontroliše, a mi smo stalno pod nekom kontrolom i pod nekom lupom. Ja sam impresioniran koliko su u stanju ove zapadne diplomate da trpe šamara i poniženja od strane Kurte, Murte, Pinokija, kako hoćete ga zovite. To je zaista čovek koji je od početka svog mandata nekog tamo koji je dobio od Albanaca, od početka je lagao i na lažima gradio svoju političku karijeru da bi se ispostavilo da je sve lagao i da je jedino ostao antisrpski narativ i institucionalno delovanje protiv srpskog naroda. I to na kraju ispada
prihvatio tamo nešto, ali opet neće da izvrši. Znate, to je dovedeno do apsurda. Tu Hill, ne znam koji sve ambasadori, Escobar, ne znam, ko se sve nije javio iz Amerike, do Blinkena, evo samo što nije, pa sad će ovo, pa šta da bude, ljudi moji, 10 godina, neće da implementiraju niko ništa. I niko se ne uzbuđuje sve, samo kažu, mora zajednica srpska, mora zajednica. I šta se dešava? Jeste dešava? Ne, ništa. Nemci ga mole, kažu, ministri, samo nemoj da odbijete zajednicu, bilo kakvu, samo da prime, odmah će oni da budu srećni, ima Srbija da odgovara za sve i živo i ne, ali ni to ne, to se ne dešava. Znači, to je toliko ponižavajuće i toliko diskredituće za evropske predstavnike i njihovu diplomatiju, spoljne odnose i tako dalje, a ovde sad i za Sjamričke države. Jer ovo što se sada dešava je šamar direktor Sjamričke države. Nema nikakvog drugog odgovora. Šta znače te lepe priče, evo, samo što nije. Evo, samo još zajednica, prvo zajednica. Čekaj, koliko puta treba ponovi Hill to ili Escobar i da bi se to nešto desilo? Pa milion puta. Pa ajde, ljudi moji, pa sviraj za pojas za Deni. Pa nemojte, molim vas, ja cenim to, hoću da bliže odnose Sjamričke državama. Na osnovu čega? Koji su ti parametri? Šta mi da slušamo lepe priče i laži? Da i primenite nešto od toga što ste preuzeli kao svoju obavezu. Jad i beda. Eto, samo to mogu da kažem za ovaj prvi deo. Hoćete da se nadovežete ili uključenje poštivo? Pa mi sve slažem sa gospodinom Miletićem, tako da možda bolje. Ajme, halo, dobroveče. Dobroveče, Irina, pozdravljam i tebe i tvoje goste. Uvek na nivou. Znate šta? Ova režija, ponovljena milion puta u zadnjih 100 godina, sve je samo lepa režija i lepe reči, a na delima je nešto sasvim drugo. Kada je čovek gluv, ali gluv, bolestan, možete se nekako sporazumeti sa njim, pa i nacrtati mu na kraju krajeva. Kada je čovek slep, bolestan, i sa njim se možete sporazumeti, pa mu nešto opisati, pa nešto će dodirnuti, pa shvatit će. I čovek kada je nem, i sa njim možete napraviti komunikaciju, ono, nađe se način. Ali kada se neko pravi da je gluv, da je slep, da je nem, e, to je teško. Sa takvim ljudima je teško, a mi upravo, normalni deo cele planete ima problem sa takvim ljudima. Vide ono što hoće da vide, a ne ono što je zapravo, što vidi ostatak normalnog sveta. Ja ne znam šta se sa njima dešava, ali ne, ja znam, ali da li se oni pripremaju za neku veću eskalaciju sukoba, jer jednostavno su sad na nekoj grani da ne mogu menjati nešto mnogo i novčano, ekonomski u stvari, ceo svet je shvatio da s kim ima posla, otvorio je svet oči, vidi šta se događa i dešava, polako im svi okreću leđa, zato će oni gledati da eskaliraju. A sad, da se Rusi tresu od straha od Amerikanaca, ali Albanci, Šiptari na Kosovu nikako se ne tresu od straha, oni rade šta oni hoće. Jel rekao gospodin Stoltenberg da neće prelaziti šiptarski policajci, ti vojnici koje osnivaju, zašta nisu imali pravo, jel rekao da neće prelaziti most na Ibru? Pa oni prelaze. To je samo farsa, režija, milioniti put u zadnjih 100 godina. Hvala puno, prije. Hvala vam što ste se javili. Da, kaže gospođa režija, a u celoj toj priči strada običan narod. Pogotovo srpski narod. Da, režija, da, ta režija je u stvari ono što je najveći problem. Sad baš dok sam iza vas gledao slike susreta u Ohridu, vidim Lajkčaka. I sad kad vidite ko je taj čovjek i šta je radio na ovom prostoru zadnjih 20 godina, vi shvatite da nije problem u tim Albancima koji primenjuju nasilje nad Srbima, Albin Kurti, već je tu problem Lajčak. U stvari oni policajci koji pucaju
njihovi u našu decu koje nose badnjak nisu policajci Aljbina Kurtija, nego Lajčak. I mi tu imamo jedan suštinski veliki problem i u stvari glavna odgovornost za sve neprimenjivanje tih sporazuma je ostao na ljudima koji tu sve vreme glume posrednike, a nisu posrednici, nego zastupnici interesa. Ali ne čak ni Albanaca, jer da je interes Albanaca je pre svega interes kao naroda da se integrišu ne u jednu izolovanu, nacionalno hipertrofiranu zajednicu, kako oni prave na nivou 19. veka, već da se integrišu u prostor gde žive slovenski narodi već vekovima i milenijumima, imaju jaku kulturu, jake elemente i njihov interes da nađu najmanji zajednički sadržilac, u najgorem slučaju, u najboljem slučaju zajednički jezik, da bi se razvijali i da bi imali komunikaciju, jer to je način i da oni razvijaju svoje potencijale. Znači, sve ovo što se radi na tome da se Albanci pretvaraju u pesnicu protiv Srba, to nije u interesu pre svega albanskog naroda. A da nije u interesu albanskog naroda to kako su ih oslobađali, po znacima navoda, vidimo po tome što su to radili osiromašenim uranijumom. Pa sada, kada pogledate epidemiju kancera dole, o kojoj se uopšte ne priča, a koja u suštini dovodi te ljude da se leče opet u srpskim bolnicama i kod srpskih lekara, to govori o tome da tamo neko koji im je saveznik, po znacima navoda, nije predvideo da oni tu treba da žive, već je predvideo da uzme sva ona bogatstva, rudna i sva druga, a da tu jednostavno Albanaca više nema. Sada sa ovim vizama koje će im dati, to će još da ubrzaju taj proces, iako se već masovno iseljavaju Albanci od dozdo iz tegih. I ko će onda dole živeti? Neće živeti niko, živeće rudarske korporacije koje će da uzimaju to blago koje dole stoji već milenijumima i da ga krčme i da zarađuju ogromne pare i da na taj način svaku njihovu pljačku u svetu koju su radili i u Iraku ih interesovala nafta, ovdje ih je interesovalo samo rudno blago, interesuje ih naravno i vojna baza u odnosu na, i da to bude deo NATO prostora u odnosu ka daljem prodoru na istok. Tako da svi elementi koji su nastupali za te poznacima navoda humanitarne akcije 1999. godine pokazuju da tu ni H od humanosti nije bilo, već je bila samo zainteresovanost za jednu brutalnu pljačku kakvu ta vrsta civilizacije radi već više od 500 godina širom planete. Tako da u tom smislu ne možemo očekivati da stvarno imate autentične predstavnike albanskog naroda koji misle o interesu svog naroda. Oni bi gledali da nađu načina da se dogovore sa Beogradom i da rade u interesu svog naroda. To znači ne bi bili produžena ruka Lajčaka, Borelja i sl. E sad Lajčak, čovjek koji je učestvovao u oduzimanju dejtonskih ovlašćenja našem narodu u Bosni i Hercegovini. Čovjek koji je učestvovao u nameštenju referenduma kojim je Crna Gora odvojena od Srbije. Sad čovjek koji dolazi i već 10 godina pregovara oko daljeg odvajanja Kosova i Metohije od Srbije. To sve pakuju neke lepe diplomatske floskule. Čovjek za koga bi mogla se pita, dobro, vi predstavljate jednu instituciju, a često ste i lično tu učestvovali, koja 10 godina ne primenjuje ništa od onoga što je obećano. Znači, ne interesuje mene Albin Kurti i ta Priština. Ona i ne postoji kao pravi, formalno pravni činilac. Nas interesuje onaj koji je dole došao vojnom silom i od 2008. više nije sprovodilac volje Ujedinjenih nacija rezolucije 1244, već direktne secesije mimo međunarodnog prava od Srbije, a to garantuje svojim vojnim trupama. To se zove okupator. Znači, taj okupator nije u stanju da kao dovede do toga da njegovi potpisnici s njegove strane ispune svoje obaveze. I vi dolazite u situaciju da se vama zajednica srpskih opština pokušava da se proda po treći put. Znači, vi ste imali dva briselska sporazuma u kome ste se nešto dogovorili. Mi smo ozbiljne ustupke učinili. Dali smo delove svog suvereniteta tamo. Ukinuli smo elemente naše državnosti na severu Kosova i Metohije. Predali smo gazivode, predali smo elektroenergetski sistem, predali smo telekomunikacije. Znači, to su stvari koje zbog kojih neko može odgovarati jednog dana, ako se utvrdi da mi nismo dobili ništa za to. Ali vi dođete u situaciju da posle toga po treći put hoćete da prodate to isto sad za nove stvari. Pa mislim, da li ste normalni? Ili da smo mi normalni kada sa njima sedimo i razgovaramo? Tako da, ono što stvarno ima smisla, u velikoj meri, bez obzira u kako se teškoj geopolitičkoj situaciji nalazimo, jeste da postavimo pitanje više smisla uopšte tih pregovora u ovom okviru. Znači, oni su prekoračili ono što je okvir bio, a to je da se pre svega razgovara o standardima, a ne o statusu. Čim su počeli da se bave statusom, svi su oni sebe delegitimisali, mislim i na Borelja i na Lajčaka, a i na sve ostale, i Eskobara, i Hila, i sve njih. Naravno, ta vrsta zaokreta koju bi mi napravili ima određenu cenu, ne malu, u smislu jednog lagodnijeg života koga ćemo morati da se odreknemo, ali nema onu cenu koju je naš narod plaćao generacijama, ne samo za Kosovo i Metohiju, nego za slobodu, za dostojanstvo, za sve ono čime se danas dičimo. Naša zastava koju danas podižemo sa ponosom nas obavezuje da budemo bar onoliko dostojanstveni koliko su bili naši ljudi koji su trpeli neke okupacije, a nisu se baš sa oružjem u rukama borili.
Tako da, a nekada smo 1999. uz tu zastavu se borili sa oružjem u rukama. Prema tome, zbog dostojanstva prema onima koji su svoje živote ugradili u ovu državu, u njeno slobodarstvo i sve ostalo, mi bi morali da napravimo taj zaokret. A da li će, ja se izvinjam, da li će upravo taj zaokret i to, taj naš, ajde da kažemo, ponos, možda da iskoristimo samo da u ovom momentu, jer predsjednik kaže da se sad stvara novi svetski poredak, novi, to sad vidjet ćemo u kom pravcu ide, ali da se na globalnom nivou, a to Dejan bolje zna, dešava i dešavaju se velike tektonske promjene. Da. Pa, mislim, znate, ova dinamika među... Šta to sad znači? Da li sad, ajde kažemo, ovaj kurs koji mi idemo, vidimo šta se dešava u Rusiji, dotaći ćemo se i Rusije i Ukrajine, ali ko će, ajde da kažemo, da li će prevagnuti, ko će biti sad vodeći prvi? Da se razumemo, ovo je vrlo jedna složena situacija za sve u svetu, a kamoli za jednu malu Srbiju iscrpljenu 30-godišnjim i ratovima i sankcijama i koje kakvim problemima društvenim koje smo imali. Znači, ovo je prava sreća da pre svega je studioznost predsjednika Vučića došla do izražaja u jednom segmentu. Lako je zatvoriti sva vrata i reći ono što ćemo mi reći pre ili kasnije ako ovako se razmišlja i ovako deluje. To uopšte nije sporno, ali bolje je malo kasnije ako ne moramo da preko naših leđa rešavaju velike sile svoje odnose. To je kroz istoriju često se dešavalo, jer ovaj naš region je pun tih razlika i verskih i političkih i ostrašćenosti koje kakve i nasljeđa jednog istorijskog, složenog, teškog i malo li neko za talasa, tu se stvara potencijal za jedan mnogo ozbiljniji konflikt. I velike sile, uvek kad krenu da se međusobno onako kose, da rešavaju ko je šta, one lako dođu do Balkana i brzo zapale tu žarište i nađu strane koje će u njihovo ime da se obračunavaju. Da, ali očigledno da smo podložno tlo, jer znajući naš mentalitet, da mi je jednostavno... Nažalost, to su sve naši ljudi u regionu, sve Albanaca, kad kažem naši, znači to je sličnog i mentalnog i genetskog sklopa i tako da. I vi sad imate taj problem što tu nema ko koga da pobedi, u smislu možete sami sebe da pobeđujete, ali ovde se sad jedna druga metodologija koristi, albanski faktor koji je najsiromašniji u regionu s jedne strane, a s druge strane najratoborniji. I onda se stavlja, daje mu se podrška sa strane da u stvari se ponaša dosta bahato. I to je već poprimilo maha. I pre ili kasnije to ne može dobro da se vrati Albancima, jer međunarodni odnosi se menjaju iz dana u dan. Vi vidite ko je mogao da pretpostavi da će na ovom nivou Rusija i Kina uspostaviti savez posle 400 dana ruske intervencije. Pa ja bih preočekivao da će se američke države, ako su već krenule na Rusiju, gledati sa Kinom da naprave dobre odnose, jer hoćete Rusiju da pobedite. Pa Rusija nije mađi kaše, najveća zemlja na svetu. Prirodno bi bilo da sve što možete upregnete, ali ne. Oni su krenuli da se svađaju s Kinom na Tajvanu, Nancy Pelosi, kongresmen i to. Mislim, to nisu 30 godina radili. Pa su se setili, imamo i Tajvan, ajde da prst u oko Kini. I praktično svim tim potezima koje kakvim, a još i Trump je krenuo, sankcije Kini, pa ne može Kina ovako, pa ne može. Znači, to nije ni samo Bajdenov izum. Bajden čak imao sam utisak da je on i blaži bio prema Kini nego što bi bio Trump. Ali Trump je u Kini gledao takmaca i s Kinom hteo da se kači. A s Rusijom je hteo da napravi neki malo blaži odnos ili ako može i savezništvo u nekim segmentima da bi savladao glavnog neprijatelja Kinu. Da bi obuzdao. Da bi je savladao, nisam siguran, to nije prava reč. Ali je hteo da obuzda Kinu i njen rast. I da prosto imaju kontrolu, bar na ekonomskom planu. Ako sad već ta ekspanzija Kine je strašno teško zadrživa. Ali ovdje su ljudi takve poteze odigrali da su praktično homogenizujući Evropu, Evropsku uniju, Evroatlantski taj blok, oni su praktično pripojili Kinu i Rusiju u jedan blok. Da li će oni zvati se to kao vojni savez, politički, ovakav, onakav, ekonomski, koji je u ovoj fazi ekonomski, ali oni iz dana u dan
prepoznaju zajedničke interese u suprotstavljanju pre svega interesima američkih država. Sve te promene, to su procesi. Nikad velike sile jedna drugu ne napadaju zato što je tu nemoguće nadvladati lako i brzo. To je iscrpljivanje do besvesti. Znači sve tu bacite u jedan, što kaže, lonac i ne znamo kada ćemo da završimo, jer ne može lako da se završi. Nuklearne sile sa mnogo ljudi i tako dalje. To je ogromno vreme je potrebno. Znači tu natezanje samo je neko moguće, jer niko nema tu ofanzivnu dimenziju. Možda bi Kina neku mogla da ima, jer ima 1.500.000.000 stanovnika. To su nedostižne cifre. Recimo, za ceo evroatlantski blok polovinu ne može da skupi. Ili može. Ali, da se razumemo, to je neuporedivo u ljudstvu. E sad, zašto Kina propagira nikako nuklearne bombe? Globalizacija je dobrodošla. Zato što je u stvari svet postaje polako kineski. Mislim, sviđalo se to nekom ili ne. I u ekonomskom pogledu, i po ljudstvu, i po ekspanziji dijasporu imaju svuda. Dobro, ali evo i videli smo i situaciju između ostalog da je Turska, odnosno Erdogan je pozvao, uskoro će bi trebao Putin da se sastane. Ne, samo hoću da ga, naravno, ja govorim... Sve to se reflektuje na naše područje. E sad, zato je mudro. Mi smo u okruženju Evropske unije i NATO pakta. Nije nam zavidna situacija, ekonomski smo vezani sa Evropskom unijom. Svaka propast ili katastrofa u Evropskoj uniji nama će se odraziti na standard. I to je realnost. To ne može u ovom trenutku da se izbegne. Naša država radi sve što može da izvrši diversifikaciju ekonomsku, resursnu, ne znam, oslanjanje, da bude ravnomernije. Ali to je proces, to ne može brzo. A mi smo do 70% trgovinske razmere u nekim godinama imali sa Evropskom unijom. Sada to ide ispod 60. Ali i to je ogromno. Ali ne možete preko noći da transfer napravite. Govorim koliko je taj ceo proces složen. A oni nam rade o glavi kad je Kosovo i Metohija u pitanju. I to je sad taj, tu samo država mora da procenjuje sve te elemente. Znači imate jedan složen proces svetski koji će trajati, neće se brzo završiti. Imate jedini pravi cilj, a to je očuvanje mira u regionu, jer tako možete razvoj da obezbedite. Svakako drugačije, u tom dugom procesu nestabilnosti, vi ćete biti isto jedno područje nestabilnosti, a to znači dalje zaostajanje, dalje opadanje, dalje odliv ljudi. Nama svaki živ čovek koji će da obezbedi budućnost ovde nam je dobrodošao. Govorim, mnogo je tu elemenata, tu možda se razlikujemo, kolega Glišić i ja, ja ga potpuno razumem u stavu da treba u smislu oštri biti, onako kredibilniji, pokazati da to je nepravda. Sačuvati to dostojanstvo. Dostojanstvo, nepravda i to. Ja to razumem i mi smo to radili i u bliskoj istoriji i u davnoj istoriji. Često puta. Ali rezultat nam sličan se dešavao. Još uvek su Sjameričke države sila broj jedan. To može nekom da se svidi ili ne. I u tom kontekstu mnogo je važno ne dozvoliti da se mi nameštamo kao protivnici direktni s američkim državama. Pa to, zašto bismo to radili ako ne moramo? Odnosno, možda kolega Glišić smatra da moramo. To su te procene koje teško je iz mog ugla. Ja smatram da imamo manevarskog prostora, da svaki dan u miru je nama dobro došao. Ali naravno, to se mora da prati i na Kosovu i Metohiji, kako naše stanovništvo reaguje, koje su njegove crvene linije, šta bi se dogodilo da drugačije reagujemo, da li bi južno od Ibra bili ugroženi, ne bi. Mislim, ja samo nabacujem neke faktore, ali mnogo je to slojevit jedan problem u tim procenama. Ja verujem da je dobra procena, da je dosta važno da dobijamo na nekom vremenu, evo vidimo, konsoliduje se i vojska, i vojska se konsoliduje, dodatnih 5000 specijalaca, znači i mi se spremamo kao što se svi u svetu spremaju za ne daj Bože. Ne želimo da ratujemo. Mi smo pokazali svojim diplomatskim naporima i nemogućim. Znači evo gledam slike, vi gledaoci to gledaju i vi vidite nasmijan Kurti, nasmijan Borelj, nasmijan Lajčak, a ne vidite kod predsjednika Vučića osmeh. U jednom trenutku kad se slika sa Boreljem, ima kiseo neki, ali sutra
Kada to analizirate, vi ćete vidjeti da je to prisilni pregovor. To nisu pregovori u kojima dve strane ravnopravno su tretirane, poštovane i čiji se interesi uvažavaju, nego nametnuti pregovori. To ne može da se uvaži u međunarodnom pravu, to kad se bude analiziralo, to nema težinu, jer to nisu dobro, to je kao ultimatume da vam daju neke i oni svi srećni, a mi prosto gledamo kako da štetu minimiziramo. Eto, izvinjavam se, produžio sam. Nema veze. Ne, nije. Dobro je otvoriti ovu vrstu polemike, mada to suštinski nije polemika, ja se slažem sa gospodinom Miletićem, da je nama u interesu dobiti što više vremena, zato što smo u vrlo teškoj situaciji. I ja to gledam samo iz jednog drugog ugla. Iz ugla onoga ko sada ima odgovornost za Srbiju, njemu je stvarno u interesu, ne njemu, nego svima, pošto odgovara za milione ljudi, u interesu da ne dođemo brzo u sukob i da mi izazovemo sukob sa nekim ko može da nas pregazi na sve načine. Tako da u tom smislu, iz tog aspekta to ima smisla, s tim što zbog nekog svog opozicionog odnosa i mnogih primedbi koji čujem na račun aktualne vlasti, u raznim segmentima, recimo kad vi date mogućnost da vam Rose na severu hapse ljude, oni to nisu mogli pre nego što smo mi zbog Briselskog sporazuma povukli svoje ljude. Znači ima puno elemenata koji, ne daj Bože, ako bi ova vlast potpisala nešto, bi je pretvorili u najgoru vlast koja je mogla da bude. Znači sve ovo što su radili da kupe vreme, ako ne daj Bože urade nešto što je u stvari konačni čin izdaje, onda će to biti sve izdajnički i to toliko perfidno izdajnički da to niko drugi nije uradio. Tako da se ja nadam da se neću tako razočarati, jer ja verujem, hoću da verujem da je vlast za koju je glasalo preko 2 miliona ljudi aktuelni izraz onoga što narod misli. A ja, kao neki narodnjak, verujem u jedan iskonski način naroda da prepozna šta su njegovi pravi interesi, bez obzira što pojedinačno svakakav čovjek koji glasa može bude i ovakav i onakav, ali negde narod po nekom svom nagonu za opstankom nađe ljude koji mogu da iznesu ga baš u vremenu u kome. Jer ne zaboravite da je sad Karađorđe na mestu Srbije ili recimo Vojvoda Kosta Vojinović, tako neko, pa mi bi već bili u žestokom ratu sa Zapadom. A to je pitanje da li je to dobro za opstanak naroda. Tako da negde narod u svakom vremenu nađe onoga ko može da izrazi njegovu i biološku i duhovnu i svaku drugu potenciju da se bori za svoj opstanak. E sad, polazeći od te jedne premise, imam jedan drugi problem o kome mislim da je vrlo opasan i koji može nam se desi, a to je mnogo opasnije nego da čak i biološki ne pretrajemo. A to je da izgubimo svoj identitet. Znate šta je tu problem? Problem je ako vi sve vreme u svojoj istoriji gradite na kosovskom mitu svoj identitet. Zavet u stvari da ne bude mit, mada je mit nešto što sve narode u svetu drži kao narode. Daje im jedan smisao postojanja i svega ostalog. Ako ste sve ono što ste stekli od 45. na ovom stekli na tradiciji antifašističke borbe, koja je također jedan slobodarski koncept, bez obzira se zalažete za monarhistički ili komunistički odgovor, ali je to bio odgovor ljudi sa oružjem u rukama koji su se borili protiv tada najvećeg zla na svetu. Kada danas prepoznajemo elemente tog zla na mnogim aspektima, jedan od tih je ostvaranje Velike Albanije pod formom nekog kvada balkanskog i tih stvari, pa odnos prema Srbima, pa odnos prema Srbima u Crnoj Gori kojima se ne dozvoljava njihovim predstavnicima da budu u najvišim organima vlasti, pa odnos prema Srbima u Bosni i Hercegovini, to je Republici Srpskoj, gde se opet govori o tome da u suštini oni njima mogu da ukinu državu, a kad im ukinu državu, sutra mogu da im ukinu i živote. Jer mi kad god smo dobijali ukidanje države na tim zapadno od Drine prostorima, posle vrlo brzo se dešavao da su nam ukidali i živote naših ljudi. Tako da kad sve to pogledate, kad vidite ovo ponašanje u Ukrajini, gde vi imate taj politički zapad koji sve na nekom antifašizmu zasniva pod znacima navoda, na toj strašnoj priči o stradanju Jevreja, sad ima neku toleranciju prema ljudima koji se sa nacističkim simbolima tamo pojavljuju, ulaze u najviše organe vlasti, ulaze u njihove institucije. I onda se postavlja pitanje, čekajte gospodo, koja je to tolerancija prema nacizmu koja je dozvoljena u Hrvatskoj, u Ukrajini, a recimo nije dozvoljena u Nemačkoj. I onda kad sve to postavite, vi onda kažete, čekajte, ako se mi vraćamo na modele da Borelj i Lajčak nisu samo fina gospoda sa mašnama, nego su ona ista gospoda koja su nekad u bosovim odelima, samo su bile crne SS uniforme, se prema nama tako odnosile, da li ćemo mi, ako budemo mnogo popustljivi, izgubiti svoj identitet? A kad kažem identitet, ja ne mislim da je to nešto što je apstraktna kategorija. To je način na koji mi, na koji gospodin Miletić i ja polemišemo, na koji ćemo se pozdravimo posle toga kao ljudi, na koji nemamo zlu krv i ako se ne slažemo oko nekih stvari, na koji ću ja zaštititi vas sutra kao damu ako budem trebao da uradim, način na koji neću prevariti svog prijatelja, način na koji ću da plačem nekad zbog nečega što me boli, da se smejem zbog nečega što me raduje. Znači, to nisu naivne stvari. Iz tog ugla gledano, nama je bolje da dođemo u sukob sa onima koji dolaze i rade najstrašnije stvari nama,
nego da pokleknemo. Jel ako pokleknemo... Ali kad kažete sukob. E, to je isto bitno. Šta je sukob? To je isto bitno, jer niko pametan ne može da predloži oružani sukob u susetu sa ovakvom silom, koja već, ne samo što je sila, i tačno je, Sjedinjene Američke Države su ogromna sila, nego je i toliko podivljala da sad misli da metcima može da rešava sve. Znači, jedan narod koji je jedva preživeo 20. vek zato što se slobodarski ponašao, pa su mu saveznici pustali su ga niz vodu, iako je on mnogo dao za tu slobodu čovečanstva. Znači, ja nijednog trenutka ne mislim, i ljudski ja nemam ni neki habitus koji bi to mogu da iznese. Znate šta, kad vi kažete da je neko izdajnik, vi onda morate u tradiciji srpskog naroda se ponašati prema njemu kao Gavrilo Princip. Ja to ne mogu ni ljudski, ni hrišćanski, ni kao čovjek. I zato, ali ono što mogu jeste da kažem da ja od ovog trenutka tog čovjeka ne poštujem, on nije moja vlast i od ovog trenutka ja ću raditi sve one oblike pasivnog otpora koji su radili mnogi ljudi, mnoge civilizacije kroz istoriju. Zato ja stalno vraćam na to da bi mi morali, pored ovih mobilizacija koje se rade u diplomatskom, vojnom i svakom drugom smislu koji naša vlast radi, da bi dobila na vremenu, mislim da je krajnje vrijeme da uradimo jednu političku, moralnu mobilizaciju celog naroda, a to je jedan referendumski odnos prema Zapadu, u smislu ne zaokreta od toga da mi kažemo više nećemo ići u euro, koje sad oni otvorno kažu da moraju da budu euroatlantske integracije, i više ih interesuje, više NATO na Balkanu, a manje Evropske unije. Nego da kažemo, to nećemo, da vas ne bi iritirali do kraja, da bi imali neki manevarski prostor za razgovore. Ali kad nas svi dovedete u situaciju da nam Borelj ili Lajčak budu pod znacima navoda neutralni, onda mi kao narod možemo zahtevamo da Kina bude još jedan učesnik u pregovorima. I to ne treba da bude odluka samo vlasti, jer će to imati ekonomske posljedice i na standard života i sve ostalo. Oni će nas posle toga sigurno izolovati koliko budu mogli. A to mora bude odluka svih nas. To moramo mi kao narod da odlučimo, da bi vlastima dali jednu mobilizacijsku utemeljenost da kažu iza nas stoji najveći demokratski potencijal. To znači da naš narod više neće da trpi posljedice vašeg bahatog ponašanja, hoće da ima silu zaštitnicu, jer ste vi neprijateljske sile. To ne mora se kaže tako direktno, ali ako se to desi, od tog trenutka mi imamo jedan drugi odnos sa Zapadom. To nije oružani sukob, ali jeste jedan sukob u kome će oni prema nama primenjivati sve mere specijalnog rata, ko što i sad primenjuju, samo mnogo grublje. Ali mi moramo budemo svesni generacija koja sad predstavlja politički srpski narod i u vlasti i opozicije, a stani za jedne takve politike. Svi ljudi koji žive ovdje, a nose neku elitnu odgovornost za ovaj narod, moraju da shvate da će doći u poziciju Čehoslovačke 1968. Znači, jedan dugotrajan pasivni otpor, pričom ja mislim da neće biti dugotrajan, da će se stvari u svetu brže odvijati, gdje mi prihvatamo da nećemo učestvovati u tome. To nije prijatno, ali mislim da je to žrtva koju mi moramo da podnesemo. Pod uslovom da uopšte Zapad reaguje oštro na to. Ne zaboravite, Kina je sad u jednom naletu diplomatskom i ekonomskom i svaki drugi način. Možda im bude prihvatljivo da se oni pojave kao posljed. Ajmo samo uključenje, pošto malo duže čeka. Halo, dobroveče. Poštovanje, Miroslav Ljig. Poštovanje, izvinite, možda ste malo duže čekali. Sve je u redu. Vlado, za tebe pitanje. Kaži mi sva šta slušam po ovim našim televizijama. Koliko je, da li, smatram da ti imaš te podatke, koliko je tačno srpsko opredelenje za članstvo u Evropsku uniju? I koliko je, ja verujem da je ono mnogo veće u negativnom smislu, kao i ovo prvo, nehtenje ili neželja ili kako god za članstvo u NATO, crno NATO. I pitanje za gospodina Miletića. Ako je još Sveti Sava 1200 i neke godine rekao sa dokazanim neprijateljem ne sklapa i prijateljstvo, to je mudrost svih mudrosti. Ova šetnja, idemo u Evropu, hoćemo u Evropu, na evropskom putu, svima je čak i žabama koje su ove zime rođene, jasno da oni nas tamo neće. Da li je državnička mudrost ova sad aktuelna vlast, ja jesam za njih glasao od 12. godine, zar je morala sve investicije u globalu, čak mislim preko 60% iz Nemačke. Nemci nas još od Barbarose ne vole, a kamoli da ne pričam sad. Svako dobro, prijatno. Također, hvala. Hvala na pitanju. Zaista, ja bih samo malo možda i proširio i dao delimičan odgovor. Dobro je poznato da pozicija Evropske unije u Beogradu nikad niža nije bila. Znači, podrška evropskim integracijama danas u Srbiji je na najnižem nivou otkad ti procesi postoje.
To je realnost i to je posljedica ovog držanja Evropske unije, dvostrukih standarda, licemernog odnosa i tako dalje. Ja zaista tu ne vidim, ne samo da nema iskrenosti, to je očigledno. Oni gledaju da zaštite jedno žarište na način kako najmanje ih boli, jer oni imaju podelu, 5 država nije priznalo Evropske unije to Kosovo i neće ni dalje, neće ni Španija, ni Grčka. Znači, vi nemate, nema promjena tu, ali oni kad bi Srbija nešto, kad bi nas pritisli nekako, čini im se, onda možda će neko do... Te države zbog sebe to nisu uradile, ali da se vratim... Investicije vezano za Nemačke. Da se vratim za... Znači, Evropska unija... je vrlo problematičan cilj u kontekstu da mi ne znamo kako će se razvijati procesi unutar Evropske unije. Imate jedno ratno stanje, tu su vrlo dinamični odnosi, imate i ovi protesti, nisu slučajni, a zamislite da je zima bila teška, da je iscrpljujuća bila za ekonomije u meri, da još više pogodi standard građana, što nije jedna od zima, narednih će to biti, znači tu nema nikakve dileme. Nikada više energenti u Evropskoj uniji neće biti na nivou koji su bili pre ovog rata. Tu nema nikakve dileme. To je 3 puta skuplji energenti, to se sve odražava na standard i na život običnog čoveka, pre svega. Za ove glavne ja ne brinem mnogo, oni će se snaći i tako dalje. Ali to su sve promene jedne koje mi vidimo, osjećamo, znamo u COVID-u solidarnost proklamovana, odjednom svi uz... Tu nije moglo novcem da se kupi vakcina. Morali ste da ste na izvorištu vakcine, inače para daju koliko hoćete. Nije važno što sad vakcine, vidimo, nisu toliko, ne znam, ili su bile delimično uspešni i tako dalje. Ali u tom trenutku nema solidarnosti. Onaj koji ima vakcine, on je za sebe držao, pa dok... Govorim, to su sve promene ozbiljne koje se odražavaju na jedinstvu Evropskoj uniji. Sad su se našli oko NATO pakta, sve američke države su obezbedile to jedinstvo u odnosu antagonizma. A što toliko nemačkih firmi? To je pitao. Da, ali ja sad to hoću da kažem. Prvo, nemačke firme nisu čisto nemačke. One imaju kapital, taj je posle Drugog svjetskog rata formiran. Te vodeće firme, i BMW, i Mercedes, i ne znam, možemo dalje da nabrajamo, u stvari su u vlasništvu ljudi koji su i Nemci, i Amerikanci, i Jevreji, kako hoćete. Znači, to nije to... Klasično Nemačka. Nemački biznis je jedan globalni biznis i tako dalje. On, naravno, najveće blagostanje se osjeća u Nemačkoj, porez se plaća ključan u Nemačkoj, završni proizvodi idu iz Nemačke i tako dalje. Ali, s druge strane, politika je ono što je kontinuitet. A ta politika pokazuje jednu veliku netrpeljivost prema Srbiji i srpskim interesima. I to prosto ne možemo da ne konstatujemo. To se vidi od nastupa Šolca, to se vidi od nastupa nemačkih predstavnika, njihove diplomatije, njihovo... Angela Merkel je zbog ličnih tih odnosa sa predsjednikom Vučićem promenila malo to, pa je delovala blaže. Iako je ista ta politika bila na sceni, ali nije bilo ono u šamar, u lice, da ti pokaže mi smo moćni, mi ovo... Tako da, ekonomija i politika jako usko vezane kad je Nemačka u pitanju. Ima tu velike razlike u izvorištu njihovo. Može politika da utiče na ekonomiju, ovo kad kaže neko, evo u Rusiji, odmah su povukli sve firme, što ne bi ovde... Ali to kada si američke države narede, to je ta velika razlika. Nekad Annalena Baerbock se smisli ili neko od tamo nemačkih tih ili Scholz, nego ako veliki brat njima to naloži, onda je to gotova stvar. Ali u suprotnom, taj biznis ima svoje tokove, on nije destruktivan, on ima svoju logiku i tako dalje. I naravno, i taj uticaj Nemačke kroz biznis je mnogo veći. Kroz ove političke strukture koje oni imaju, on bi bio nula. On bi bio nula. Znači, ako nešto su mogli da urade, a da opet, jer vidi se da nemačka politika nije samosvojna. Ne samo što je pokrivena s američkim, nego vi vidite toplo, hladno, oće Severni tok 2, pa ne mogu da ga sprovedu, pa onda im ovi dignu u vazduh, oni ćute, pa onda opet bi namiguju Rusiji levim okom, desnim, znači neprestano probaju da ublaže posljedice svega, naravno ne ide im kad ih pritisnu s američke države, oni nemaju, tu ne mogu da odgovore, ali kad su pritisnuti, i to kad su baš
ono što kaže kad im zavrću uši. Inače, ovako oni gledaju da balansiraju, a onda im najlakše preko nas da se prave veći Amerikanci od Amerikanaca. Jer to ne košta ih previše, a zamagli oči, kaže, evo, mi iskačemo, mi smo veći katolici od pape. To ima onaj izraz, znaš. Tako da, ima tu mnogo elemenata. Niko kod nas nije naivan, ni u državi, ni od pojedinaca. I ne treba uopšte gajiti iluzije, sad smo mi zastepljeni. To nije Evropska unija od pre 15 godina. Pa to i malo dete vidi. Pa taj sistem vrednosti je okrnjen. Ti fondovi, oni sad idu dobrim delom u naoružanje, pa to znači koliko je novca bilo kad sve ove krize su oni amortizovali i sad kreću u naoružavanje. Da ide 2-5% u Poljskoj se daje na pre 1% Nemačka, pa to kao čudo i tako da je. Znači imate stalne te promjene, ta vreća s parama nije beskonačna i sve to mi vidimo, ali tu su mnogo, mnogo važni taj tajming. Te procede, šta se dešava, dokad se dešava, koliko dugo možda izdrži, kako naša privreda izdržava neke promene, da li mi možemo da napredujemo dok se u svetu recesija dešava, opada, da li taj nestabilan finansijski sistem koji se bazira na hartijama od vrednosti, štampanju novca i tako dalje, da li mi možemo u jednom takvom sistemu da privučemo dodatne investicije umjesto tamo, jer dajemo jednu stabilnost i finansijsku i državnu i tako dalje. To su stalne procjene igre. Znate, to je državna politika, to je ozbiljna strateško gledanje, a ne ja vidim ovo, idemo juriš. Čekaj, ima, ajde, lako ćemo mi juriš, mi vidimo sve to, ali daj da procenimo šta može da bude korisno. Da li nam je korisno 600 miliona bespovratnih sredstava u pruge? Pa što da nije? Zašto neće nam ništa škoditi infrastruktura boje? I Evropska unija ulaže ne u našu samo, ono u svoju infrastrukturu, to je koridor 10. To su putni pravci koji povezuju krajeve Evropske unije. Ajde, samo da odgovorimo. Eto, on je, Dejan kaže da... Da, pa nadovezao bi se na to. Tačno je, svi znamo da je najniža podrška nego što ikad bila. Ona nije, ona je još uvek, bar kako se veruje anketama, prilična, ako je 40% ljudi za to, nije malo. Međutim, to je jedna inercija da mi kad kažemo da smo kaput u Evropskoj uniji, mi mislimo da je to ona Evropska unija. Većina tih ljudi misle da je to, da je ovo sad neki nesporazum koji će brzo da se završi, da će da se vrati na one pozicije jedne bogate zemlje, bogate integracije koja je spremna da primi nove članice, da investira u njih i da štiti sva ona ljudska prava i one ideje na kojima je bila zasnovana. Naravno, kada smo obavešteni, a većina nas jeste, znamo da to više nikada neće biti tako. A zahvaljujući i tome što je, i to je recimo jedan doprinos aktuelne atmosfere u društvu, pa na kraju i vlasti, dobili smo mogućnost da čujemo neke stvari o tome, kritičke osvrte na i Evropsku uniju, i na NATO, i na politički zapad, koji recimo u vreme prethodnih vlasti nismo mogli nigde da čujemo na medijima sa nacionalnom frekvencijom. Tako je i to pomoglo da se ljudi malo otrezne, da shvate da i neprijatna stvarnost koju sad gledate u milionima štrajkača u Nemačkoj, vrlo burnih protesta u Francuskoj, znači to je očigledno toliko da više ne može se sakrije. Što je pre 10 godina se lepo krilo da je to u stvari jedna mirnodopska integracija, zaboravljajući da je ta integracija kao političko krilo NATO-a podržala bombardovanje i agresiju na našu zemlju. E sad, šta je problem u međuvremenu? U međuvremenu NATO kao koncept nikada ovde nije bio prihvaćen i nije ni mogao da bude prihvaćen posle onoga što su radili i 95. u Republici Srpskoj i 99. u SRJ Jugoslaviji. Tako da je sad jedan veliki problem što se sad potpuno otvoreno govori o tome da je Evropska unija stvari samo političko krilo NATO. Znači ono na čemu je proevrounijski potencijal ovde pravljenje bilo uvek na tome, to je Evropska unija, to je standard, to su standardi kvaliteta, to je životni standard, to su ljudska prava, to su pravosudni sistemi, to je borba protiv korupcije. Nema to veze sa ovima koji su nas bombardovali osiromašenim uranijom ili gađali mape hazarda pa nam napravili ekološku katastrofu. Međutim, sad to više nije tako. Sad se otvoreno, prvo što vam kažu, malo te vam kažu da je Evropska unija potpuno neodvojiva od NATO-a, čak da u budućnosti nećete moći da pomislite da uđete u Evropsku uniju, da niste deo NATO-a. To je vrlo neprijatna poruka svim našim ljudima i u tom smislu ja mislim da... Izvijem se, nikad se nije ni desilo da neko nije prvo u NATO... Tako je, tako. Ali je mogla se priča da će u našem slučaju možda ili će biti vreme i sastav. Sad više tu čak nema ni te šarene laži. Nego se direktno kaže, pa šta vi mislite? Pa sad cela Evropska unija svoje napore u stvari daje da pomogne NATO da nastavi drang nach tosten. Znači, kad tako postavite stvari, onda smo svi kao ljudi u velikom problemu. I ja opet vraćam na to da zbog toga nam nisu dobre te anonimne ankete, jer one su vrlo problematične. Ako uradite jednu ozbiljnu javnu raspravu, pa sve ovo što smo mi sad otvorili,
otvorite do kraja, sa svih nivoa, sa ozbiljnim analizama, sa tim što kaže gospodin, zašto smo se preko 60 ili 70% vezali za nemački kapital i za to tržište. Pa realno nismo imali mnogo ni izbora. U mirnodopskim uslovima mi smo uspeli da diversifikujemo to, da malo pustimo kineski kapital, ruske energente, međutim to u ovako ratnim okolnostima preko noći može da bude zabranjeno. Oni sad sa Rusima su u situaciji da, samo zato što Mađarska je rekla, mi ćemo da branimo turski tok, što znači kad branimo, to da ćemo možda njihove oružane formacije da brane. Pa su onda shvatili da bi to bio malo veliki problem, jer će u tom slučaju da dođe do nekih većih sukoba unutar Evropske unije, NATO-a i ostao, pa je to sačuvano. Međutim, u slučaju radikalizacije, neko može da odluči da ni turski tok više ne može da funkcioniš. A da ne pričamo o tome da neko može da kaže u sledećoj fazi, kad dođe do sukoba sa Kinom, da kaže kakav kineski kapital ovde. E, u tom slučaju mi nemamo izbora. To je varijanta kao da ste 41. do 44. rekli, znate šta, mi bi malo da uvozimo američke proizvode ovde, a ne bi da budemo deo mašinerije Wehrmachta i ostalo. Mislim, nemoguća misija. E sad, ja sve to govorim zato što vraćam na ovo što je bio referendum o kojem sam malo prepričao, pri čemu je insistiranje na personalizovanom referendumu. To jeste jedan iskorak u smislu načina glasanja i toga šta su tradicije demokratije, ali je nama kao narodu potreban. Baš zato što niko ne treba da laže naše građane, da mi možemo preko noći da otkačimo Evropsku uniju, da kažemo nećemo više ići ka evropskim integracijama, jer šta to znači? To znači da vi direktno udarite šamar nekome ko može da vas gromi. Znači, tu nema te priče kao to može lako. Kogod misli da bude odgovoran i patriotski da nastupa, mora istinu da kaže. Znači, to ima svoje posledice. I ja razumem ovo što aktualna vlast radi. Kad kaže mi ne dovodimo u pitanje naš evropski put. Pa to je zato što su svesni da ako mi dovedemo u pitanje to kažemo, mi smo za odstrel. I to je u stvari samo kamuflaža da nas ne bi tukli. A ne zato što neko tamo sedi u ministarstvu i veruje da je to jedna divna integracija, prvo znaju da nas neće uzeti, da će nam neke polu integracije balkanske, pošto njih ne interesuje uopšte ništa, sem da sprovode ovde svoje interese, a ne da nas integrišu u evropski prostor. Drugo, znamo da to više nije ta ista Evropska unija, znamo da je to mnogo više NATO nego Evropska unija, da će nama ovde davati više NATO, a manje Evropske unije, da je to sve to svaki pomoćnik ministra zna u vladi. Ali isto tako svako odgovoran zna da ne smemo da mašemo crvenom maramom pred bikom koji može da nas gazi. I u tom smislu ja tako to razumem. I mislim da svi danas znaju da je to u stvari pozicija naše države. Ali ne može ni država, ni aktualna vlast, ni bilo ko, ni opozicija koja bi sutra zamenila ovu vlast, da ima manevar u nedogled. Potrebno je pošteno i otrežnjujuće kao zajednica da stanemo preko puta i da kažemo, da se prebrojimo, da kažemo zašto smo mi. Jer, znate kako, kad je anonimna anketa, kad je glasanje ovako i onako gde mogu da se kupuju glasovi, kad je čak i referendum koji može da se manipuliše kada radite sa kapilarnim glasovima, imate jednu veliku mašineriju od 700.000 članova Srpske napredne stranke i nikakvu opoziciju koja ne može im se suprotstavi, onda svašta tu može bude sumnjivo. Ali kada mi lično, vi Irina, gospodin Miletić, ja, za istoriju napišemo zašto smo, da li smo za to da šopingujemo u Beču ili za odbranu Kosova i Metohije. E, to je najbolji referendum, jeste neprijatan u smislu da se mi opredeljujemo javno, ali kao ljudi, mi ako ne budemo kao ovo su situacije u istoriji, kad mi kao narodnjački rečeno domaćini ili kao građani, civilno rečeno, moramo da pokažemo jednu građansku hrabrost, znači ne da uzimamo pušku u ruke i da nešto ginemo, ne, nego pokažemo jednu građansku hrabrost da kažemo mi, gospodo, znamo ko ste vi i mi zato sa vama više nećemo. Pri čemu ja mislim da je ova priča o odlasku u pregovorima oko Prištine i bilo čega drugog pod okrilje Kine mnogo manje radikalno. Znači, ne moramo mi da kažemo, mi kao narod se opredeljujemo da više ne verujemo u vaše evroatlantske cilje. Da li bi možda i sa tom Kinom isto davali prst u oči? Posledice, da, posledice bi bile, to moramo da znamo. Ali mi moramo da odbranimo svoje dostojanstvo. Jer je mnogo nezgodno da dođemo u situaciju da pravimo neke referendume ili neke izbore, pri čemu izbori su potpuno besmisleni, jer je ovde vrlo jasno. Vi ste i od vaših slušalaca čuli. Mnogi imaju zamerke na aktualnu vlast. I sad imaju zamerke. Ali isto tako znaju da oni imaju poverenje da oni najbolje mogu u ovom trenutku da nose ovo breme. Takvi kakvi su. Sa svim svojim manama. Jer ono što je alternativa nema snage da nosi ovo breme. Tako da u tom smislu izbori su besmisleni. Jer niko ne osporava aktualnoj vlasti snagu i mogućnost da igra ovaj manevar. Mislim, osporao bi ako bi imao nekog boljeg, ali mi boljeg nemamo. I to ja kažem kao čovjek koji pripada opoziciji, koji ima prijatelje u opoziciji, ja njih u lice gledam i kažem, ljudi, vi nemate snage ovo da radite što sad radi ova vlast.
I to svi znamo. I narod, zato ne treba ići na izbore. Ne trebaju nama izbori, nama treba referendum, ali ne klasičan referendum gde će ljudi anonimno da se sakriju pa kažu, ma kako? Nego sa imenom, zašto? Jer kad idete na šoping, kad kažete, pa ko bi išao da šopinguje u Beču, a da da dole Gračanicu i sve ostao. Međutim, kad glasate, vi možete da se napravite ludi pa da glasate baš za tu vrstu, ajde da mi to Kosovo teslimo, a da posle toga u kafani pričate kako ste veliki Srbin. A kad se potpišete, to ostaje za vaše unuke. I to nam je potrebno. Halo. Dobroveče, Olivera, poštovanje. Poštovanje, Olivera, dobroveče. I vama, gospođo Irina. Ja sam htela da kažem da se ja slažem da se obavi referendum što se tiče ulaska u Evropsku uniju. Ja, pravo da kažem, nisam za to i ranije kad sam se javljala isto, ne želim da nas niko ucenjuje, ne želim da me niko tera da se vakcinišem ako neću, ne želim tu LGBT populaciju da gledam te istopolne brakove i usvajanje decu i to zna gospodin Vladan Glišić sve i ranije pričao o tome. I zato sam da se NATO zločinačka organizacija tuži da nam plate ratnu odštetu, da vratimo ovaj spoljni dug koji imamo, a ako ne možemo da vratimo, da od braće Ruse pozajmimo, pa bolje njima da dugujemo i da budemo samostalni, kao nekad što je bila Jugoslavija nesvrstana, da sami možemo da kupujemo, prodajemo, uvozimo, izvozimo od koga hoćemo i kad hoćemo. A htio sam i da kažem, ranije što se tiče ovih nemira u Francuskoj, ja bih volila da ovi građani smene ovog Makrona, a da glasaju za ovu Le Penovu. I gledala sam na televiziji, treba da po meni da se tuži onaj Austrijanac, što sam gledala na jednoj televiziji, on je na nekoj društvenoj mreži se zahvalio na NATO bombama koje su padale na Jugoslaviju i našu Srbiju, pa je zahtevao da se sruši spomenik maloj Milici Rakić, da se tu stavi NATO spomenik, pa je hteo da se hotel Moskva, ne zove hotel Moskva, nego hotel Kijev, i on to tako i dalje priča po društvenim mrežama, niko ništa tu ne komentariše. I gledala sam da je John Kirby rekao da ovo oružje sa osiromašenim uranijom što sad Britanija šalje u Ukrajini, da to nije strašno, da se to tako i ratuje sa tim oružjem, to njemu ništa nije. Kao što je i na našim glavama padalo i karcinomi su, što kaže, na hiljade i hiljade svaki mesec. I isto ovo, sam gledala da je krajem aprila se otvara ova prva nuklearka u Turskoj, pa Erdogan zvao Putina da dođe, pa ne znam da će doći, da neće, bolje da ne ide, ne da će pokušati da ga ubiju, nego žele da ga uhvate na tako kvaran način. I sam tela još, zašto nije naša Ana Brnavić se obratila tamo vladi Americe ili deda Bajdenu da naš Nole uradi test i da igra tamo, nego je propustio Miami i ta Indiana Open, evo sad su se tek smilovali na to. Trebali mnogo ranije da uradi, da. I samo sam još nešto htela da kažem, da ne mogu da verujem da se dozvoljava da se naša zemlja prodaje i dozvoli su da 97% vode se proda strancima, a čujem da su ovu Mivelu prodali Hrvatskoj, da se ona sad prodaje u apoteci, tako da odoše naši resursi. Hvala puno, laku noć, prijatno. Svako dobro, prijatno, laku noć. Pitanje jedno, pošto nećete verovati, ali ostalo nam još nekih, sad je 20.37. Moram da se dotaknem Kijevske lavre, videli smo protjerivanje sveštenika i ovo dešavanje, prosto je, videli smo i Patrijaršija odreagovala naša, ali prosto ne daje se toliko na značaju, a veoma, veoma je bitno. Pa, eto, da krenem sa... Može i Vlada, pošto on je dveri bliži je svoj problem. Da, bili smo. Šta je tu vrlo problematično kad uđete u ovakve vremena? A vidite, vi kad krenete sa analizama racionalnim, u mnogim aspektima vidite da se nekako igrači na ovako globalnim pomeranjima ponašaju potpuno iracionalno. Recimo, to je taj odnos privrede Nemačke koja je sebe ukinula, maltene, prekida prijem resursa iz Rusije koji su zajedno sa kineskim tržištom dali formulu tog buma koje je Nemačka napravila. Sada, bukvalno, ona, Nemačka politička elita sebi dozvoljava da ona uništava svoj narod.
Vi postavite pitanje i kažete, dobro, to su izdajnici, instalacije, ovo ono, ali to je malo čudno, znate, i ako ima nekih izdajnika i instalacija, onda to ne može, ovo je cela politička klasa, onda tu stane neka druga ekipa, neki akademici, neki ljudi iz privrede, iz intelektualni bardovi, pa se bore protiv toga. Vi u Nemačkoj imate jedno potpuno ćutanje, čak i AfD koji je pokazao da je antiglobalistički nastrojen prema ovim američkim stavovima, čak i on vrlo čutljiv u odnosu na to, pa i okupljenje za Francusku, pa i Salvini, pa i razne druge te organizacije nisu tako aktivne kao su nekad bile. Znači, postavljate pitanje, pa zar je moguće da će neko dozvoliti da te evropske zemlje se potpuno iracionalno unište? Jer posljedica ovog rata će biti Ukrajina devastirana skroz. Prva sljedeća adresa koja je uništena je Evropa. Berlin, Pariz. I ovo već imaju posljedice toga kad narod očito će da više ne može da izdrži tu vrstu pritiska. Znači, iracionalno ponašanje. Onda se ispostavi da u ovakvim nekim momentima je možda nekad mnogo bolje pratiti duhovne neke tendencije nego racionalne, ekonomske, vojno-političke, geopolitičke. Jer vam te tendencije nekad mnogo bolje ocrtavaju ponašanje ljudi u ovakvim situacijama. Taj odnos prema Kijevskoj lavri, u kojoj je stvarano pravoslavlje koje postoji na tom prostoru, znači nećemo kažemo rusko pravoslavlje, a ono jeste rusko pravoslavlje, nego ćemo kažemo pravoslavlje koje na tim prostorima postojalo autentično, ono je tu stvarano. Da dođete u situaciju da neko ko je odlučio da preko noći to iz svojih trenutno istorijskih geopolitičkih razloga, znači nešto što će možda za 10 godina biti potpuno irelevantno, ovo što se sad dešava. Zbog toga on hoće da potpuno menja arhitekturu duhovnosti celog jednog naroda, celog jednog prostora, bez obzira kako vi zovete taj narod i taj prostor. Dakle, to su takve intervencije koje sad, pošto sam pripadao organizacijama koje su bile bliske crkvi i danas su mnogi ljudi sa kojima se družim vrlo bliski crkvi, to se kod duhovnika zove đavoimanost. To je kada neko bude posednut, tako se ponaša potpuno nasuprot interesima i svojih ljudi i drugih ljudi, i ostalo jednostavno ponaša se antihumanistički. I vi kad pogledate mnogi elementi, to je gospođa sad otvorila sve te teme zbog čega mi imamo problem, čak da nam oni kažu evo vama velika Srbija, da nam kažu evo vam čak i da možete da radite i sa Kinom i sa Rusijom, ali morate da budete deo naših vrednosti. I u tom slučaju mi imamo veliki problem sa Briselom. Jer njihove vrednosti, to gender ideologija, totalitarne intervencije u porodično pravo, totalitarne intervencije u suverenitet, bilo pravosudni, bilo politički, bilo kakav, potreba da korporacije odlučuju o tome kako će neki narodi živjeti. Znači da vi između sistema koji pravite za čoveka ili za kapital, vi se opredelite za kapital. Da čoveka žrtvujete kapitalu. To je model zlatnog teleta. Znači, sukob koji je nastao po duhovnosti u našim biblijskim odnosima je odnos da li vi hoćete da vaša zajednica koja čini ljude koji žive u nekom prostoru, hoće da je njihovo vrhunsko božanstvo zlatno tele ili čovjek. Šta znači božanstvo čovjeka? Da poštujete čovjeka. Da ga ne žrtvujete za neke apstraktne ciljeve kao što je novac, kapital. Jer to na kraju postane apstraktno. To kažu ljudi, čovjek ima milijardu dolara. Šta njemu treba milijardu dolara? On kvalitet života obezbeđuje, to su Englezi čak i izračunali, sa 500.000 funti. Sa 500.000 funti vi imate sav kvalitet života. Sve preko toga, vi služite tom novcu, jer ne možete da imate vremena za svoje bližnje, za kvalitet života, da pročitate nešto, da nešto živite. Vi morate razmišljati kako da oplodite taj kapital. Znači, vi služite zlatnom teletu. Taj model je ugrađen u dubinu zapadne civilizacije. I zbog toga oni u svemu tome njima je, i to se radi tako što se ide preko Carigradskog patrijarha, koji u stvari sebe derogirao na nivo Carigradskog, a ne više Vaseljenskog. Imate jednu vrstu NATO pravoslavlja koje bukvalno služi tome da bi neke korporacije sutra mogle da crpe ruske resurse, da Kinu nateraju u ćošak i sve ostalo. I vi sad posmatrate te ljude i kažete, dobro, svestan sam ja da je Carigradski patrijarh ucenjen ili ne može da živi tamo ako ga Amerikanci ne brane jer bi ga Turci pojeli. Ali da li je on svestan da on ne živi samo ovde, da on ako veruje u vrednosti koje propagira, on će imati večne odgovornosti za to šta je uradio. A njegov potez je u stvari pomogao danas Zelenskom da upada sa oružjem u Kijevsku lavru i da izbacuje sveštenike, sveštenike autentične crkve. To vam je realno kao da ste, malo je manje, ali slično, kao da ste Dedeiću u Crnoj Gori dozvolili da upadne u Cetinski manastir, da izbaci sveštenike Mitropolije Crnogorsko-Primorske. I to je otprilike taj nivo. Milo Đukanović je krenuo u tom pravcu, ali pošto je bio jednostavno oduvan od svog naroda, on to nije mogao da uradi. E, ovdje je napravljena takva jedna
problematična situacija za koju je i Rusija prilično odgovorna, jer nije radila na mekoj moći, nego je dozvolila da narod koji je njen počne da se deli i da se dozvole ovakve stvari. Da je Rusija radila svoj posao kako treba, ovo se nikad ne bi desilo. Međutim, sad kad se desilo, mi smo ušli u jedan prostor u kome, znate kako, onaj momak koji je 2004. Albanac lomio onaj krst na našim svetinjama. Ja ne znam kakva je budućnost njega i njegove porodice. To isto će biti pitanje i Zelenskog. Ja mislim da se on razbolao, da je dobio rak. A sad zamislite kako je kad neko uđe u Kijevsko-Pečarsku lavru sa dugim cevima, izbacuje monahe i misli da ono što su mošti svetaca dole u kripti pretvori u muzej. Pa mislim da ti ljudi nisu svesni šta rade svojim potomcima. Deki, mislim, možda da se nadovežiš i za kraj, pošto 44. Ja sa žaljenjem posmatram zloupotrebu vlasti kada je u pitanju takve, kad su u pitanju takve svetinje. Da je to tako, ne govori samo Ruska pravoslavna crkva ili pravoslavlje kao takvo, vidimo da je i Rimokatolička crkva stala u odbranu tih svetinja. To zato što to je odbrana hrišćanstva, to nije odbrana moštiju ili ruske larve, to je odbrana onih koji su posvetili svoj život hrišćanskoj ljubavi. To nisu nacionalne snage, to su Hristove snage. I to je toliko besmisleno sve da zaista je tragedija savremenog sveta, a posebno Ukrajine koja u stvari, to je kao šta su Ukrajinci ako nisu jednim dobrim delom i Rusi. To što su izabrali da budu drugačiji je njihovo pravo. Ja ne branim rusku agresiju, mislim, slažemo se tu i drago mi da se slažemo. To je katastrofalan rat koji je devastirajući. Da, evo čuli smo Zelenskog, rekao, ako padne Bahmut, on će biti, on kaže da će biti prisiljen. I on je Pinokio, i on je Pinokio. Da pravi saradnju sa Rusima. To je sve, meni je, sa žaljenjem konstatujem, on je tragičar Ukrajine i to je nešto što nije smelo da se desi. Moralo je da se pregovara kad je bilo vreme, kad je na početku, da se prihvate neke uslovi, zato što ova devastacija je nepopravljiva. To šta će se desiti, koliko ljudi će izginuti, za šta? Za odbranu Galipolja Poljskog ili za odbranu interesa NATO pakta ili za... Jer ova devastacija, imate polovina teritorije pod minama u Ukrajini. Pa znate kako to da razminira? Samo to ne može da izvedu. Kakve žitice, kakvi resursi, kakva industrija, kakve... I pre je bilo najsiromašnije područje Evrope. Šta će biti sad? I ko će tu da živi? Ko posle toliko bombi, posle, evo sad još samo fali to osiromašeni uranijum, sad to da krenu, a da ne idu atomske bombe, koje su već postavljene i svakim danom su sve bliže granici i samo čekaju da se... Znači, jedna tragedija savremene Evrope koja nije u stanju da štiti svoje interese. I to ne zavisi od Srbije, mi to konstatujemo, ja ne navijam ni za koga, ja samo sa žaljenjem konstatujem da je devastacija Ukrajine i tih ljudi koji žive na tom prostoru tragedija sama po sebi. Niko ne može tu da dobije rat, niti će pobednika biti u tom smislu, jer je to nešto što je nepopravljivo. A kad se kaže novi svetski poredak, šta se tu podrazumeva? Novi svetski poredak iz ugla Rusije i Kine podrazumeva institucije koje će održavati moć Rusije i Kine, a ne nemoć njihovu kao što je bilo u jednom trenutku unipolarnog sveta. Znači, traže uvažavanje svojih interesa, svojih moći i tako dalje. To je, ovaj poredak je ostao 45. nepromenjen. Sjedinjene Američke Države su ga menjale u letu neformalnim putem od naše krize regionalne raspade Jugoslavije do dana današnjeg. Nametale su kroz razne sukobe, međunarodno pravo menjale u letu, bez formalnih promjena i tako dalje. Tako da nisu uspjeli. One su imale šansu da naprave svet po nekim vrednostima bolji. One su uspjele samo da pokažu nemoć i da korupcija nadvlada. Danas vi imate zaista, ja sam u pre 10 godina da me pitate kako je najbolje nešto uređeno, ja krenem da istražujem i vidim da u Sjedinjenim Američkim Državama. Danas vi vidite, evo imali smo prošle izbore, očekujemo nove. Vi ne znate koliko žrtava će biti u celom tom procesu. Više ne razmišljamo da nema demokratije, nego vi razmišljate da li će to biti slom unutrašnje Amerike
ili će, koliko ljudi treba da da život, da bi, ako budu odlučili se da ne menjaju ništa, imam utisak da je ovaj režim spreman na sve. Da nema cenu koju nije spreman da plati kad su Amerikanci u pitanju. A s druge strane, vidite, narastajuće nezadovoljstvo naroda. Govorim, to je realnost. To sad, da li se meni sviđa nešto, ne sviđa se. A s druge strane, hoću i time hoću da možda završim ovaj svoj deo, koje su naše alternative? Nećemo Evropsku uniju, nećemo sve američke države, šta hoćemo? Iran, Kinu, Rusiju, Severna Koreju, to su snage koje su alijansi. Koji je njihov sistem vrednosti? Jel nam se sviđa to? Jel ide neko da radi tamo? Jel ide neko da živi tamo i da kaže srećan sam, super mi je? Ja nisam čuo. Možda oni dolaze, mislim Indijci konkretno dolaze. Ajde, da mi kažete šta te zemlje nose kao neku vrednost gde ćemo mi procvetati kad one budu pretpostavka za vladu. Niko tu neće zavladati. To je opet će neka ravnoteža morati da se uspostavi. Ako čovečanstvo ne dovede do kolapsa samog sebe, a u nuklearnim oružjima je to moguće. Ali govorim, prosto, to je taj naš suštinski problem. Zato je taj srednji put naš najbolji. Ni levo, ni desno, jer mi imamo te vrednosti, zašto mi ne bismo baštinili evropske vrednosti iz najboljeg vremena, iz onog perioda, da mi budemo čuvari tih vrednosti, a oni da budu sluge, oni koji hoće da ih instrumentalizuju. To je da Srbija bude budućnost i ceo region. Zato bi ja volao, ako mi možemo da se izborimo, da nigde previše ne zađemo, a da opet budemo dosta blizu. Da budemo površinski onako. Da će Bog, da je to moguće. To je jedno šta mi želimo, a drugo je šta je realna politika. Slažem se potpuno, iako sam već 20 godina u borbi protiv Evropske unije i zato sam da Srbija nikad ne postane deo Evropske unije, pogotovo ne NATO-a, mislim da mi treba budemo baštinici evropskih vrednosti. Kojih evropskih vrednosti? Slobode mišljenja, govora, slobode zaštite privatne svojine, slobode poštovanja ugovora, slobode institucija, demokratije, svega to. Mislim da mi imamo čak jednu mnogo ozbiljniju bazu na kojoj to možemo da gradimo, a ne ovaj zapadni liberalni model, već nešto što je Mediteran, što je naša kultura mediteranska, gde je stvorena zapadna evropska civilizacija, a i ono što su naše slovenske, zadrugarske i pravoslavne tradicije, sabornosti i svega ostalo. Znači, to ima jedna ozbiljna stvar koja će se dešavati i to je možda najveći potencijal Rusije, ne kao imperije, nego kao jednog novog civilizacijskog modela koji treba se desi. Pri čemu je Kina svoj civilizacijski model već ponudila. I taj civilizacijski model nije baš najprijatniji, kao što gospodin Miletić kaže, ali za razliku od američkog modela gde vi imate zemlju koja postoji nekih 250 godina, a samo je 8 godina bila u miru. Znači, vi imate jednog zlikovca koji pljačka i ubija po svetu. Znači, sa njim ne može se živi. Kina, nasuprot tome, svoj imperijalni model pravi preko trgovine. Znači, nju ne interesuje da te opljačka, osim ako to ne bude kroz trgovački odnos. Nego da zaradi. I u tom smislu Kina je prepoznala na način na koji su se Kina i Rusija borile baš protiv tog imperijalnog modela, tako su preuzeli Latinsku Ameriku i Afriku, sad Kina i arapski svet. Dakle, šta je prednost ovoga, kada govorite o suprotnom od političkog zapada, vi ne govorite samo o Kini i Rusiji, vi govorite i o celom islamskom svetu koji je vrlo rigidan, ali govorite i o celoj Latinskoj Americi, sad je tu Brazil, govorite o Južnoj Africi, govorite o celoj Africi. Znači, to je jedan deo čovječanstva koji ima mnogo ozbiljnih modela koje može da ponudi kako da se razvijamo. Ja ne bi prema njima imao odnos neprihvatanja njihovih istorijskih iskustava koje mogu da budu vrlo poučne za belog čovjeka da se malo pribere, da shvati da čovječanstvo nisu samo ljudi bele puti. A druga stvar koja je tu vrlo bitna, oni ne traže da se mi njima prilagodimo. Znači, kad Kina dođe i investira, ona ne traži da ti praviš svoje političke modele i organizacije i sve onako kako su to radili Amerikanci. To ni Rusi ne rade. Cela pozicija je što Rusija i Kina je svesna da onaj ko hoće umjesto Amerike da vlada svetom, proći će isto kao Amerika. Jedini način da svet i čovječanstvo imaju budućnost jeste da niko ne vlada svetom, nego se vratimo na pozicije poštovanja, slobode izbora i malih i velikih naroda. E zato sam ja protiv političkog zapada, jer on traži da nas sve pretvori u svoje robove, a ovamo imate jedan svet koji nije idealan. Ali ne traži od vas da morate njemu se prilagođavati. Samo poštujete pravila trgovine i međunarodnog prava. Da. Vidjet ćemo šta bi bilo kad bi bilo. Da li bi taj svet od nas nešto tražio? To je lako je sad pričati, nemamo iskustva, vidjet ćemo kako će... Imamo iskustva, njihov ovaj model koji su napravili, oni čak nisu napravili ni vojni pakt, oni nisu čak napravili ni blok prema zapadu, jer neće prave blokove.
Oni su samo rekli dajte se vratimo na nedeljivu kolektivnu bezbednost. To je sve suprotno od onoga što Amerikanci traže. Iskreno da budem, Kinezima čak više verujem nego i Rusima i mislim da bi oni na pravedniji način uredili, dok su Rusi tradicionalna imperijalna sila. I u tom smislu možda bi neka šansa za čovečanstvo bilo da Kinezi se pitaju malo više. Hvala da završavamo. Hvala vam. Hvala vam. Divni ste bili. Gledaocima naravno da ostanu u Studiju B. Mi se vidimo sledeće nedelje. Prijatno večer.